Ajmo sad da uradimo ono što smo ispričali u prethodnom videu. Dakle, ja ću otići na ovaj Scratch editor direktno online, znači neću sa instaliranog programa sa kompjutera, nego ću ići online. Šta ćemo prvo da radimo? Uklonit ćemo ovu čuvenu macu i ubacit ćemo naš projekat, a to je dron. Znači, insertujemo dron koji smo prethodno skinuli. Takođe je potrebno da bude prilagođen za ove svrhe, tako da je ovo sasvim idealna veličina. Potrebno je samo da uklonim standardnu belinu koja ide uz sliku i možemo da krenemo u programiranje. E, sad smo spremni. Šta smo rekli? Mi hoćemo da naš dron pritiskom tastera, strelica na kompjuteru, gore, dole, levo i desno, upravo ide u pomenutim smerovima. Takođe želimo da pritiskom space i dugme B on se rotira na levo i na desno. Pa ajmo redom. Znači, ako želimo da ide dron na gore, mi ćemo staviti da bude promena po Y osi i ajmo to da uradimo. Znači, idemo sad tražimo blokove. Znači, ajmo ako, kada se menja po X osi, to je pritiskom tastera right, znači da ide na desno. Onda, ako želimo da ide u levo, znači idemo ovako, znači promenit ćemo na standardno ovde milo desno. I šta smo ovim uradili? Evo već dron možda ide levo i desno, kad pritiskamo taster na tastaturi levo, odnosno desno. Ajmo šta ćemo dalje? Ajmo da isprogramiramo da ide gore i da ide dole. Prema tome, tražimo promenu po Y osi, znači prema Y osi, stavimo ovde, pardon, znači ovde je po Y osi, dakle stavit ćemo i šta smo sad isprogramirali? Znači isprogramirali smo da dron ide gore, da ide dole, znači da je levo i desno, to već imamo. I sada želimo da kad pritiskom na space, on se rotira na desno, odnosno pritiskom tastera recimo B, a ide, rotira se na levo. Ajmo da idemo sad na malo većem ekranu. Dakle, mi smo isprogramirali naš dron da ide gore, dole, levo i desno, znači možemo da ga rotiramo da ide ovako, a možemo i ovako, znači da ide, znači tako da smo sad isprogramirali dron, vidjet ćemo sad koliko je vremena prošlo i možemo da vratimo početni položaj, da ide gore dole. Znači vidite, za kratko vreme smo dali osnovne funkcije, isprogramirali smo jednu funkciju drona da on može da se kreće u svim pravcima. Prema tome, ovo je bila jedna mala demonstracija, znači kako može za kratko vreme da se oživi dron. Ova slika može da se napravi u web stranu, može da bude aplikacija, može da bude igrica. U svakom slučaju, ako želite da učite na ovakav način, mi smo otvoreni za saradnju. Naša škola je Akademija za obrazovanje i informatiku, nalazimo se u Strahinjića bana broj 3. Možete da okrenete brojeve telefona naše firme i dogovorite se s ljudima iz firme, i vidimo se neko od naših radionica. Pozdrav!